Lazara Pečića je pirotska javnost do sada znala kao sportistu, fudbalera, sada ćemo ga predstaviti, odnosno sa njim razgovarati o nečemu potpuno drugom. Lazar je student, Lazar je deo kancelarije za mlade, Lazar je mlad i veoma aktivan čovek i mi smo juče dobili informaciju o tome da će u četvrtak se dogoditi nešto što će biti veoma interesantno i značajno, ne samo za mlade, ne samo za Pirot, već sveukupno i za naše odnose sa drugim fakultetima. Nedavno je bio ovde dekan fakulteta za fizičku kulturu, za fizičko vaspitanje, a sada je u pitanju drugi fakultet. Lazare, ajmo tu priču da ispričamo. Evo ovako, ja vas svojim putem pozivam da dođete u četvrtak 29. decembra u prostorima Omladinskog kulturnog centra u Hali Kej u 16 sati. Ovako, održat ćemo protokol o saradnji između Kancelarije za mlade, ZIP centra, turističke organizacije Pirot sa Filozofskim fakultetom iz Niša. Nakon potpisuje se ugovor o saradnji, ili tako? Tako je. Nakon potpisivanja ugovora o saradnji, održat ćemo tribinu na kojoj će nam se obratiti profesor dr. Vladeta Radović, koji je upravnik Departmana za novinarstvo i komunikologiju u Nišu, na istoimenom fakultetu. Zatim obratit će nam se dekanica fakulteta, profesor dr. Natalija Jovanović. Zamisao nam je da dođete vi kao mediji i da uloga tribine nije rešenje problema, to i sami znate. Uloga tribine je razmena informacija i stavova i onda želimo da dođete vi kao predstavnici medija i vi, jer vi jedini realno znate koji su sve problemi. Osjećamo na sebi. Tako je. Da prodiskutujemo o tome i mislim da će biti, da, teme će biti realni problemi medija u Srbiji, medijska pismenost i funkcionalna pismenost, koja je jako zanimljiva na kom je nivou u Srbiji prema najnovijim istraživanjima. I projektno finansiranje, video sam, finansiranje, da, ima je desetak veoma interesantnih tema. Tako je, ne bi sad sve da navelo, to ćemo kroz razgovor tamo, tako da će biti mnogo zanimljivo. Hteo bih da naglasim da želim da dođu učenici četvrtog i trećeg razreda srednjih škola, zato što mislim da su nam oni na neki način ciljna grupa, da želim da oni formiraju polako svest u svojim glavama i da dođu da vide o čemu ćemo pričati, jer su teme jako aktuelne i zanimljive. I naravno vi kao predstavnici medija. Ono što mogu iz iskustva da kažem, prvo da pohvalim ideju, a to je da se o medijima na ovakav način, na stručan način, makar u Pirotu nije razgovaralo. Pratimo brojne stolove, da tako kažem, analize, razgovore u Beogradu, ali ovde kod nas u Pirotu ovako značajnih ljudi nije bilo, a i to je prilika da se o medijima i u Pirotu, o kvalitetu medija, o tome koliko novinari i na koji način rade, kako se finansiraju mediji i tako dalje, da se otvoreno govori, što možda bude dobra prilika da mi otvorimo dušu, na čemu vam se zahvaljujem što ste to napravili. Dakle, to će biti drugi deo, a prvi deo je potpisivanje ugovora o saradnji. Tako je, protokol o saradnji. Da, taj protokol će podrazumevati, pretpostavljam, brojne dalje aktivnosti. Da, dakle, na mnogim kulturnom napretku u daljem. Potpisivanje protokola nije samo formalno, kao potpisali smo protokol i to je to. Naravno, uvijek se postavlja pitanje šta dalje. Tako je. To ćemo kroz saradnju, kroz mnoge aktivnosti, kroz razmene, možda prakse, kada dosta smo proradili plan kako će to izgledati nadalje, tako da ćemo o tom potom. Sa naše strane su tri veoma značajne institucije za život ovog grada, Kancelarija za mlade, kad su u pitanju mladi, da, ZIP centar i naravno turistička organizacija, što je na neki način izlaz iz ovih naših relacija. Da. Dobro, četvrta strana su mediji, ali mi ćemo na drugi način učestvovati. Da. Dakle, i ovo je primer nastojanja Pirota da pod navodnicama ću to reći, nametne Srbiji načinom savremenim razmišljanja i pokušajima da izađe, da promeni atmosferu. Znate kako, ja mislim da pre svega ljudi
nemaju formiranu svest o tome koliki je značaj medija generalno, a onda u Srbiji. Mislim da se stavio akcenat na nekim drugim stvarima, na nekim senzacionalističkim naslovima, da su tabloidne novine, da dolaze više do izražaja. Mislim da moramo malo probuditi svest o pravim vrednostima. Ja zato mislim da trebamo negovati odnose sa vama pre svega i da će to izgledati mnogo bolje u budućnosti. A sa druge strane, u svakom slučaju bit će značajne koristi kad je u pitanju saradnja i Kancelarije za mlade i ostalih potpisnika, da, turističke tako organizacije, ZIP centra, jer Filozofski fakultet je ipak Filozofski fakultet. Da, on je širok spektar ima različitih smerova. Tako je. Evo recimo, upravnik departmana pored novinarstva je otvoren smer pre 2013. godine, komuniciranje i odnosi sa javnošću. On je kao prvi kao takav u Srbiji. To vam govori i koliko se ti ljudi trude. To su sve ljudi koji su elita svog zanata i svojih profesija. Zaista su jako kvalitetni predavači, u to ćete se i sami uveriti. Pored profesora Vladete, doći će i mnogi uticajni profesori sa tog fakulteta. Tako da ćete dakle, vrata Kancelarije za mlade, odnosno njihov onaj prostor gore, ona sala, će biti otvorena za učenike, mogu da dođu i naši sugrađani. Naravno, novinari obavezno, rekao bih. Novinari obavezno. Za sve ljude koji misle da će im biti zanimljiva ova tema, a mislim da će jako biti, jer bitno je da budemo homogena publika, da budemo svi zainteresovani za o toj temi, da diskutujemo. Tako da mislim da će biti sve kako treba. Lazare, svaka čast na ideje.